Dobro jutro. Evo javljamo se sa imanja koji se nalazi u okolici Ivanić grada. Ništa bolje nego početi doručak sa finim domaćim pršutom. Domaćim pršutom, evo mladi Luk je tu. Mladi Luk je tu. Evo ga. Ovo je slanina od crne svinje, durok domaća. Đava je znao od čega je. Pa svi crna svinja, durok. A, Durok. sad ćemo mi E, nje. gospodin reže, evo vidite, tu je Sad ćemo pršut. mi nju. Mladi luk. Mene čistit mladi luk, pa ću morat brzo prekinuti ovo Ma ne, snimanje. ne možeš prekidat. Da. Možeš prekinut, ali moram da vidiš za zimnicu šta sam ja Ima i spremio. kulen. Ma Ima ne i... to, nego vidiš vamo dolu u podrumu, sad sam klao.